Šta misli Miroljub o Srbima koji su poreklom Jafetovci? Da li su oni bili neki junaci kroz istoriju? Zašto govori da se car Dušan udao za poloponu Bugarku? Ako kaže da su većina Bugara poreklom Srbi, odnosno Tračani, šta je onda bila u Srbiji? Pa ono što je ključ, to je da, i to apostol Pavle kaže, nije Jevrin koji je po telu Jevrin, nego onaj koji je po duhu. Nije Srbin onaj koji je po telu, nego onaj koji je po duhu. Da li neko potomak Sima ili Jafeta, to pred Bogom nije ključna stvar. Ključna stvar je kako čovjek živi. Može neko da bude potomak Hama, kao Rava Kurva ili Ruta Moavka, pa da bude veliki čovjek. Znači, kako znamo da se car Dušan loše oženio? Rodila mu jedno dete, neko kilavo. Mislim, nije kriv tu on, nije ona tu kriva, nego on je kriv. Treba se ženi, ba to, nemo neće da rađe ovo, ono, dojde drugu, kraj priče. Kraj priče, brad. Pa nje, ja nju volim, op. Pa da, lepo ti nju treba da voliš. Treba da stvaraš porodicu kod turski sultan. Zašto je Turska vladala 500 godina? Svaki novi sultan je bio sin prethodnog sultana. Još jači nego prethodni sultan. I onda kad je stigla demokratija tamo, ovi mlado Turci u kraju 19. veka, su ih odvalili, brate. Razumeš, liberalizovali se, brate, uveli im demokratiju i razbucali ih, brate, Tursku. Razumeš. Ali ovo do tada, brate, za šta su Turci bili, brate? Još poručiš sinove, brate, da budu, razumeš? A svi su gledali onaj film Kum, Michael Corleone ovo. Mislim, to je kriminal. Otac ima sinove, uči ih da rade posao. Tako radi, brate. Ne da budu kriminalci, nego da pojako ovo, ono, pamet, diplomatija, razumeš, ko Jovan Kastriot, ko Vučić, razumeš, diplomatija, da, jeste, može ovo, čuvaš mir, brate, jer ti ako imaš mir, možda se razviješ, ako nemaš mir, ne možeš se razviješ. Situacija jeste teška, ali ključ da se sačuva mir, ti kad sačuvaš mir, onda možeš da se razviješ i da napraviš kontraofazivu, preokret. Ti kad nemaš mir, brate, kad ti ratuješ protiv jačeg od seba, on ti zatre, pobija ti familiju, sve, Jasenovac, odvalite. Odvalite. Ko 27. mart, oni će bolje rat nego pakt. I to sve spoljni faktor nameće. Znači, moraš da budeš kefalo da ti radi, bato, ne da budeš sirovina, da budeš buzdovan. Lažni patriota, da srbuješ, da pljuješ roditelje, pljuješ vlast, pljuješ policiju, pljuješ... Ti se nešto razumeš. A ti kad pogledaš te pljuvače, to su ljudi koji ništa u životu nisu uradili. Ništa, to ti pljuvač, pametni ljudi koji su nešto uradili, ima kefalo radi, oni znaju kako sistem funkcioniše.